I dobar dan i dobrodošli u epizodu Minecrafta. Ovo je 5. epizoda. I pukao nam je pickaxe, puni smo u inventariju. Našli smo iron i ugalj. Trenutno ga kopamo. Ovdje ima puno irona. Evo je. A nije. Ne znam šta je tu, ali tu je neki bug. Sad ga mogu pokupiti. Imamo 44 irona. Fuck, to je skeleton. Ne znam. Umrijet ćemo. Ne, umrijet ćemo. Spasio si život. Oprosti ljudi, ali morao sam. Ne volim, znam da ću umrijeti. Bro, 4-5 frame, wow. Ove pećine su jako velike i velike. I još jednom velike. Dobro, sad smara već. Ugalj neću ni da skupljam. Ne znam. Ne treba mi više. To je. Imam 61. Pa, to je dovoljno. Onako imam često još nešto. Mislim da 30 komada imamo često. To će biti sasvim dovoljno. Tako. Gdje sam to još negdje? Samo nešto. Gore irona ima. U tim zidovima. Redstone. Sad ću da uništim namjerno redstone, jer mi redstone ne treba. Zapravo neću. Treba 3 sata. Ko je ovo level? Level 13. Tu je mogli naš dijamant. Tako. Samo gore lava i krepa. U sreću nije. Znao mi se milion puta desit da kopam ispod sebe ili iznad sebe i lava fljus po faci, po nogama, izgoriš ko krete. A to mi se jednom desilo u jednom svijetu. Igrao sam pa bio sam tad još nob neviđeni. I ja ništa, nađem 3 dijamanta. Na provatku u kući vidim neki glupi redstone. No, ja ću njega iskopati jer je to redstone glupi. I ja njega kopam ispod sebe i pis dole u lavu. Ovako ću. Neću ništa izbaciti, neću ništa izbaciti. I ja fljus dole u lavu. Ode dijamanti, ode sve.
Bio sam ljut. Došao mi da sve raznesem. Gangnam Style. Šta će mi zlato kad nemam ni iron pickaxe? Šta ja znam? Hajde idemo otkopat, ako ima više od 4 zlata, pravim, tu ću staviti peć i napravit ću. Ako je samo jedno, a koliko vidim je. Goodbye! Sjekiram ću ga. Tra la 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 la. I opet sam zaboravio kad snimam, brate. To nismo dobili ništa. Bravo ja, bravo vi, bravo svi. I izlazim iz ove pećine. Šuntave, buntave, smrljive, zapaljive. I neću više... I neću više nikada uđem u njega. Dobro, možda. Za jedno 2-3 godine. Šalim se, neću. Šta će mi peći? Sve sam istrpio iz nje. Istrpljena je od starosti. I opet blebećem gluposti umjesto da igram. Kad izađemo van, napravit ćemo oklop. I iteme ironske. Oh my god! What the fuck? Plivaj, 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 plivaj. Gdje moši veslaj, veslaj, veslaj. Oh, fuck. Šta je to? Aha, znam šta. What the fuck? Aha, ti si cijelo vrijeme iza mene bio. Aha, ćeš ti meni iza mene da budeš. Sram te bilo. Sram. Htio si da me siluješ. U pomoć. Zašto mi laguje Minecraft? Eto ga na. I gonna kill you. Eto ga na. Možda dobra izreka. I gonna kill you. Eto ga na. Oh, još irona. What the fuck? Ok, pokupam ovaj iron, idem kuć i nikad se više ne vraćam. Nikad. Brate, bojim se. Još ovaj iron, bro. Ne mogu sad iron da ne pokupim. To je bilo... Jebote, pičku materinu. Dok se ja pripnem gore. Neću se pripet gore. Hoće me šutirati dole. Ali imam tu ovako kao mali zid. Gdje je put za gore? Gdje je put? Move, bitch, move! Oh motherfuck, oh motherfuck, oh motherfuck, oh motherfuck. Fuck. Please, motherfuckers. I'm gonna show you how to kill me. Oop. Ko mi sada šutira. Prevedeno na kautira. Ne! Ne. Gađaj Pedra Creepera. Brzo. Jean-François. Kad dođemo kuć, završit ćemo epizodu. I ako dođemo živi kuć. What the fuck? Da nisi mi ovaj iron pokupio? Da je to neki bug.
No vezi, imat ćemo dosta više irona. Onda i tamo lijevo ima iron. Ili možda bio bug pa nisam ga uopće iskopao, nego mi tamo. Eto, i ni ovaj ugalj, da. A ugalj jesmo, iron nismo. Ok, ovo je malo lol, troll. Tu nam je kuća. Osjećam po mirisu. Gdje nam je kuća? Tu nam je kuća. I sad ću staviti da se peče iron i to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se sljedeći put. Doviđenja! Peace up!